Za sve vas koji gledate, a brinete o svom zdravlju, Hana iznela jako bitnu stvar za produžetak života. Ukoliko prdite, ispustite prdac, jeli? A neko od vaših ukućana to udahne, vi mu produžavate život za 6 minuta. Znači... Što znači... Fenomenalan savjet na početku emisije. Moj muž dugo doživi. Čekaj. Ja s tebe razumijem da svako svoj treba da udiša. Može tuđe? Ne. Tuđi. Zato sam rekla muž će da nadživjeti sigurno. Znači da smislim za ruke napravim humanitarnu akciju sad. Da publika poživi. Okej, šajpa, ne sad. Okej.